Dimitri, ovo je naš prvi razgovor i neka bude simbolično da bude i uspešna najava meča koji se igra u nedelju. U Radničkom si prvi put u fudbalskoj sezoni, jednoj ozbiljnoj, i naravno ćete najpre pitati kakva je atmosfera ovde, osjećaš li neki pobednički duh, da li te to nosi, kako učestvuješ u svemu tom? Ne, naravno, pre svega mi smo jedna dosta kvalitetna ekipa, prezadovoljan sam radom i kako napredujemo iz utakmice u utakmicu. Siguran sam da ćemo iz naredne utakmice već krenuti sve bolje i bolje da igramo i da ćemo ostvarivati pobede koje će nam doneti da uđemo u ligu, što je prvenstveno cilj. Pitao sam Marka, ima tu iskusnih igrača i vas nekoliko koji ste zaslužili mesto u timu. Da li se među vama, uslovno mlađima, ti imaš svoju karijeru, osjeća to da se svesni kakva je odgovornost i da se svesni šta treba uraditi do kraja sezone da se Pirotu vrati ono što mu treba? Apsolutno, apsolutno. Svako od nas je tu došao sa namerom i sa ciljem da se uđe u viši rang, jer zbog toga smo i dovedeni. Sigurno da naša ekipa poseduje kvalitet koji nam to omogućava da imamo takve ambicije. Pritisak kao pritisak donekle možda i osjećamo, ali to je normalno. Želimo sve svega da uđemo u ligu i normalno da postoje doza pritiska, ali sigurni smo da ćemo ući i da imamo dobru ekipu, da radimo kvalitetno i da ćemo stvariti naš cilj, a to je ulazak u drugu ligu. Ono što ja govorim stalno kao neko koje godinama tu u Radničkom i oko Radničkog su ta gostovanja gde treba napraviti onu atmosferu, dobar dan, kako ja to kažem, mi smo Radnički, došli smo da vas pobedimo. Naravno, naravno, slažem se s vama. Mi u svaku utakmicu treba da uđemo s tim gde smo najbolja ekipa i da idemo da pobedimo. Da li bilo na strani ili kod kuće, apsolutno je sve jedno.